Ali je lijep ovaj svijet, onda potok, onda svijet. Aj, dobro, mozgu proradi. Ćao ljudi, moje ime je Ksenija Grbušić, a ovo je igra muzičkih asocijacija 10 za 10. Na mojoj playlisti se može naći sve i svašta, od strane muzike preko domaće, preko nekih narodnjaka i repa, bukvalno svaštara. Najčešće pevušim u kolima i u tušu, i to uglavnom neke strane pesme koje mi uđu u uši. Od ove igre očekujem da se dobro zabavim. Ja sam rođena spremna. Prva pesma koja mi pada na pamet je Anđelina. Postaje daleko, atmosfera vrelija. Jo Bože, ne znam reči. Osjeća se hemija. To je pesma koju sam čula na radiju više puta. Eliksir. Ovo je pesma koja me podsjeća na mnogo dobre žurke. Zovi kuje s njima pi, a onda kod mene traži mir. Jer u moru otrova sam ti, ja eliksir, ja eliksir. Nada, prva pesma koja mi pada na pamet je Anđela i Dražen. Ima li nade za nas? I čini mi se da bi i ja dao pola života svog, da sam opet dušo, samo dio srca tvog. Ova pesma me asocira na ljubav. Playback Senida. Imaš mišiće da otvoriš vrata i pokažeš ceo stan. Ti si tako jak. I kada pređem preko praga, čini mi se da, pitaš me da li imam ja nešto da dam. I tako dalje. Ova pesma će na dobre svirke. Jadra, pesma koja paće na Sašu Kovačevića. Ne pamtim imena, ni lica žena, bez tebe stari mlad. I ne pamtim ni slike, lozinke, ni šifre, ne znam ni ovu ulicu i grad. I kao brod bez sidra, more me vuče po moru nevjernom. A Bog mi te ne da, i kida moja jadra za novi brodolom. Divna pesma. Duplo, Nataša Bekvalac. Šta piješ, duplo mi daj, i tako ne ćuraj. Svi drugi mogu da odu, a ja nikada. Isto dobre žurke, dobre svirke, baš volim ovu pesmu. Ona, Jala i Buba. Kaže mi da noće sama izlazi, oj, i odmah mi niz krločiva si lazi, nek je prokleto, tlo kojem prilazi, sve je okej njoj, ko da nema ništa s tim, rapapapa. Ona je ubila moje sve, moje srce, moju dušu, ona ubila je. Da, ona, može i drugo, ona te čeka. Ona te čeka, zove iz daleka. Moja pesma. Januar, ko drugi nego Ana Nikolić. Sve u istom danu, druga na tvom ramenu, nana i nerviranje. Ok, da refren bolje. Januar, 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 ponoći ljube se svi. Umjesto poklona reci mi da sam lepa i odlazi. Reci mi lepa si. Ana Stanić ima pesmu Nostalgije. Nostalgija, jer je vazduh prepun tvojih mirisa. Nostalgija, na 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 na. Divna pesma, ne znam reći. Aj, dobro, mozgu proradi. Poslednja. Može, na primjer, Bora Čorba. I uvek svečano obećam, a znam da lažem u sebi, da ću prestati da se sećam, ovo je posljednja pesma o tebi. Jedna divna balada isto. Jedan od mojih prvih kavera na YouTube-u zapravo.
U igre sam se provela super, malo sam i vijuge radila dok sam se setila svih pesama, ali baš je bilo dobro.